Je li bre Nikola, jesi ti sećaš da sam ti ja rekla da popraviš tuš? Da, sećam se i. A što se onda mjesec dana kupamo iz lavora? Pa zato što je tako jeftinije, nema potrebe da se mi kupamo svakog dana. O, ti jesi debil, ti i oni tvoji drugari samo sedite, pijete i ništa korisno ne radite. A, ne smari me, radim nešto. E, a naš mali sin nije se izlogovo sa Facebooka. Nikola, ti nemoj uopšte na to da mu ulaziš, to je njegova lična stvar. A tebi je bi se dopalo ako bi ja čitala tvoje poruke? Naravno da ne, ono bi se razveli. A šta ako našeg sina tamo imaju neki kriminalci ili neko loše društvo? Kakav on kriminalac? A ti se Nikola seti kakav si ti bio u tvojim godinama? Da, kad se setim, ajde da pročitamo te njegove poruke. A? On se dopisuje ne sa devojkama. Jer je ona ista kao ja? Ne, ona je baš lepa. Evo na sastanak ga zove. Ja, mamino pile, a ona šta kaže? A ti sad čekaj, još nisam pročitao. Jo, bože, šta ovaj piše? Zove u kakav restoran da idu. Čekaj da ispravim ovo. A možda ne mora to da radiš. Ako ga ja ne naučim da se dopisuje sa devojkama, ko će da ga nauči? Da, da, pravilno to pričaš. Tako. S, U, U. Gdje bre ovdje U? Aj, možda ti da pričaš, a ja da pišem. Ajde, dođi, sedi ovdje. Hajde. Ti piši tamo. Ja lep, ti lepa, hajde da se lepimo. Ja sam poslala, ali ja koliko znam tako, ne treba da se dopisuješ. A šta fali koju pičku materinu, kod tebe je to prošlo? O, ovdje ima neki video. Ajde ti pusti da to vidimo. Pijani muškarac upada u jezero na pecanje. I ti si ne zapamti što žena muškarcu nikad ne može da naređuje i jebe se meni za njen tušla. Znači tako videte na pecanje. Išli smo. Sljedeći put on kurac ima sa mnom da ide. I ti sljedeći put na pecanje kurac ima da odeš. Mama, tata, a što se tako čudni? A sine, ma ja i mama tu nešto smo pričali. A ništa sine, mi tu malo s tatom pričamo. Kako je kod tebe u školi? Sve je u redu. Što? Vi ste se dopisivali s mog Facebooka? Sine, mi smo odrasli ljudi i mi znamo šta treba da se priča i kad treba da se priča. Koja je razlika? To je moja lična stvar. Ti čuti bre tu. Sve dok živiš pod mojim krovom, ima mene da slušaš. I sine, šta tamo piše? Šta? Jer ona hoće s tobom da se vidi ili ne? Da, saglasila se. Idem da se preobučem. O, mamina sreće, ja ću uskoro i baka da postanem. Pa naravno da se saglasi, stara škola. Daj se to vamo, sad ću ja i njegove drugare da sredim. E, a davaj.